Projekat Naše selo započeli smo 2018. godine sa željom da pomognemo ruralnim područjima u razvoju. Primetili smo da sve više mladih odlaze sa sela jer ne mogu da obezbede adekvatne prihode za sebe i za svoju porodicu i da stanovništvo koje ostaje sve teže živi. Zbog toga smo želeli da im pomognemo, pre svega u tome da njihovu proizvodnju učinimo mnogo profitabilnijom, a to tako što ćemo im preneti naše znanje. Vi ste u Maloj Jasikovi, u voćarskom selu. Sad negde blizu 15 hektara voćnjaka, tu spada kruška, dunja, sad smo podigli zasade šljive i kajsije. Deda je započeo taj posao, sad radimo zajedno, a ja ću da nastavim. Delta Holding u svom sistemu ima Delta Agrar, koji je vodeća kompanija u oblasti poljoprivredne proizvodnje. I ono čime mi raspolažemo, osim materijalnih resursa, to je znanje. Osim toga, primetili smo da ljudi na selu nemaju dovoljno resursa da bi unapredili tu proizvodnju. I zbog toga smo mi sa Erste Bankom sklopili dogovor da Erste Banka odobrava kredite, a da Delta Agrar plaća kamatu. Namene kredita su bile različite za novu mehanizaciju, novu opremu za navodnjavanje, nove zasade, kvalitetniju stoku, zaštitnu ogradu za voćnjake itd. Tim kreditom smo kupili žicu za ograđivanje, sistem za navodnjavanje. Pored toga, mi smo im pomogli u plasmanu njihovih proizvoda, a pomažemo im i da steknu neka znanja i o sekundarnoj proizvodnji ukoliko žele da se bave preradom proizvoda. Mi ispred Erste banke smo ušli zajedno u projekat Naše selo sa partnerima iz Delte u cilju da pokažemo da i srpsko selo može da opstane i da živi kao i selo u nekim razvijenim zemljama. Ko što je negde mnogima poznato, i u Francuskoj, Švajcarskoj i Nemačkoj veliki broj mladih ljudi se vraća na selo. Jednostavno ne vide svoju više ni budućnost u gradu, jer ni grad više ne donosi nešto što je donosio ranije. Kad neko vama stručno objasni šta treba da se uradi, a šta ne treba da se uradi, i vi ste na pravom putu. Ako nema ko da vam kaže, vi negde lutate, tražite. Videli smo neke stvari koje nismo znali do sad. Mi smo radili sve nekako na stari način, ali sad smo se malo modernizovali. Trebalo je ljudima pokazati da mi imamo svi zajedno jednu dobru nameru, da uradimo nešto dobro za njih, jer ovde uopšte nije poenta bila šta je dobro za nas, banku, šta je dobro za Deltu, već šta je dobro za ljude koji žive u ova dva mesta, u mestima Mala Jasikova i Dubočane. I trebalo je da dobijemo njihovo poverenje. Pa kad ste dobili nečije poverenje, trebate i to da opravdate. Nije tu sad više ni bitno da li smo mi zadovoljni, da li smo mi zadovoljni iz Erste banke, da li su zadovoljni ljudi iz Delte, već je pitanje koliko su zadovoljni ljudi odavde koji su ušli u ovaj projekat. I što kaže, mi svaki put ovde kad dođemo, osmesi su na licima našima zato što ovde dolazimo, još veći su osmesi kada odlazimo kući, jer svaki put kad dođemo mi vidimo koliko je bolja situacija. I nakon 2 i kusur godine ja mogu slobodno i sa ponosom da kažem da je ovaj projekat uspeo. Mi smo uvek, eto, kao i svako domaćinstvo, pekli rakiju, međutim sada u zadnje vreme otvorila se ta ideja za neku destileriju. Dunja, ona se da od 25 do 35 dinara maksimalno, a recimo napraviti jedan kompot gde uđe dunje pola kilo, teglu od 720 grama može se prodati po 200-220 dinara. Eto vam računica. Pokušat ćemo, ima tu još par žena na selu koje se isto bave ovim poslom kojim se mi bavimo, isto imaju zasade svojih voćnjaka. Tako da se nadam da ćemo naći zajednički jezik, da se udružimo i da od tog zajedničkog rada napravimo neki dobar proizvod. Iskreno planiram ostajem ovde, sedmi sam razred. Posle škole planiram da idem u srednju školu u Bukovo. Iskreno ostao bi na selu, ne vidim zašto bi otišao odavde, jer ovde je lep život. Biće računice ako se radi. Ali ako se ne radi, sedi ispred prodavnice i kafana da se pije pivo i ovo ono i da se viče da nema računa, stvarno nema računa. Projekat smo započeli ovde u Maloj Jasikovi u susednom selu Dubočane zbog toga što Delta u okolini Zaječara ima velike voćnjake, farme i raspolaže kadrovima koji mogu da pomažu meštanima
u razvoju proizvodnje. Mi smo organizovali jednom nedeljno predavanje, oni su tokom prve godine realizacije projekta imali više od 60 predavanja na temu različite teme iz primarne poljoprivredne proizvodnje. Bila je pomoć pre svega u tom pogledu kako obezbediti ambijentalne uslove, kako tih životinja koje su već postojeće da izvučemo maksimum sa jedne strane, a opet sa druge strane kako njih same ubediti da te životinje koje oni imaju nisu baš toliko dobre i da bi možda te životinje trebalo zameniti nekim drugim životinjama. I onda smo ih vodili na neke druge farme gde su oni vidjeli da može sa mnogo manje rada da se postignu bolji rezultati. Ideja je bila da optimizuju troškove, što znači da smanje troškove proizvodnje, a da prodaju veću količinu proizvoda, odnosno da im pomognemo da proizvedu veću količinu proizvoda i da sve, da bude što više prve klase proizvoda i da to plasiraju na tržište po višim cijenama. Ima rezultata, inače ne bi radili da nema rezultata. Veći su prinosi za nekih možda 20% nego što su bili i mi smo s tim zadovoljni. Dolaze, obilaze nas, pričamo, savjetujemo se, konsultujemo se. Puno nas znači, mnogo bolje od kad su oni došli. U zaštiti nam pomažu najviše, tu nam najveći cak, pošto mi smo krenuli i ja konkretno u stočarstvu, voćarstvu, tako da sam bio lajk u tom. Sad eto, imamo mnogo više znanja u vezi toga i mnogo nam bolje ide od kad su oni to. Nalazimo se u destileriji, u stvari početak destilerije. Ovo je rektifikacioni kazan, mislim kolona rektifikaciona na parnom kazanu. Sad trenutno pečemo ovu dunju i krušku, a na ideju smo došli čisto da eto, ne bi voće imali bun zašto da ga prodamo ili da ga malo bolje iskoristimo, pošto imamo dosta potencijala ovde. I došli smo na ideju da probamo i u rakiju da se probamo, kako će to da ide, kako će to bude. Pa kako da se ne vidi? Vidi se recimo, ja moram da napomenem, recimo školu. Napravljena je škola u Maloj Jasikovi, renovirana. To nama izgleda kao nova škola i to mnogo znači za ovo selo. Mi smo školu renovirali 2019. godine. Pre 90 godina je izgrađena škola, od tada nikada nije renovirana. Nismo se zaustavili na tome, nabavili smo i opremu za dečije igrališta, čiju implementaciju ćemo imati ove godine. Naši zaposleni su prikupili na desetine knjiga i pokrenuli prvu biblioteku, formiranje prve biblioteke koje mogu koristiti meštani oba sela. Obnovili su školu sa fasadu i nove prozore, vrata i namještaj ceo. Po istom principu obnovili smo školu u susednom selu Dubočane. Nju pohađa 15 rođaka od predškolskog uzrasta do četvrtog razreda osnovne škole, tako da su deca sada i u jednoj i u drugoj školi u jednom potpuno drugačijem ambijentu koji je mnogo lepši, mnogo je bezbedniji. Pa pomažem mami i deki kad muzu krave, donesem im vodu, počistim balegu, dajem seno, silažu po neki put i tako. Ostaću na selu, jer, ne znam, lepo mi je ovdje. Ova štala je izgrađena 2020. godine iz projekta Naše selo. Razlika je ogromna. One su tamo bile u staroj gradnji, stara štala, bez osvetljenja, bez vazdušnog prostora. Vi sada da odete tamo da vidite, to je kao nebo i zemlja. One su se ovdje ponovo rodile. Ma, da imam još dve. Kao ona, dobro bi bilo. Ne radi se tako. Čovjek je dobre duše i voli da radi, ostala na selo, vozi traktor i to sve prikolice vozi. I tako, još malo ću naučiti mi kombajn da vozi. Ja nikada ne bi otišla od svoje kuće, ne bi otišla za ničije, ne znam šta, negde u inostranstvu. Meni je mnogo draže i mnogo mi je lepše da budem kod svoje kuće sa svojim roditeljima, decom i na svome mestu. Može da se živi. Sada je meni mnogo lakše, ja koji sam posao radila nekad, gde sam morala da izđubravam ručno stajnjak. Sada ovde je mnogo lakšavajuće, ja za 2 sata, 2 i po sata završavam sve. Mogu vam reći da sam, kao da sam se ponovo rodila. Moj san je ostvaren sa njima i ja sam zahvalna i presrećna sam što su došli u naše selo i što su odabrali baš nas. I ja bih preporučila gde god odu da ih ljudi prihvate velikog srca. Pa i za mene evo to što ste vi snimali, videli i što mi je pomogla Delta i Erste banka da nije bila, to ja ne bih mogao da podignem za jedno 10 godina. Situacija u selu je bila veoma čudna kad smo se pojavili prvi put. Bilo je evidentno da ovo stanovništvo nema poverenja, ne samo u mene ili u našu ekipu, nego u ceo projekat.
i dosta su bili rezervisani, dosta su bili onako tajnoviti, nisu želeli da pričaju sa nama, nisu želeli da nam otkrivaju svoje tajne, svoje boljke, svoje probleme. Međutim, vremenom to poverenje je raslo. Oni su vidjeli da to što i mi pričamo, da je pre svega u njihovom interesu, da tu ne postoji nikakva skrivena tajna, da tu ne postoji ništa što je loše po njih i oni su polako počeli da veruju to što im pričamo, počeli su da slušaju naše savete i počeli su da primenjuju ono što su videli na drugim farmama gdje smo ih vodili i definitivno je počelo da bude i kod njih bolje na imanjima. Pa verovatno da smo svi bili nepoverljivi u početku, mislili smo da pošto do tad nismo imali neku podršku tako od nekih sa strane koji dolaze i tako da bi nam pomogli. Onda smo bili, stvarno smo bili ono nepoverljivi, nismo imali baš toliko poverenja u tom. Ali sve što je prošlo vreme, onda smo baš i imali onako dosta, stekli smo dobro poverenje s njima i tako, lepo sarađujemo. U početku nismo ni verovali baš toliko da možemo sve to, ali uz pomoć ta predavanja mislim da su baš bila i dobro i korisno za svega što nas trenutno zanima. Ono do čega je nama jako stalo, to je da se mladi vrate na selo i jako nam je stalo da porodice sa decom ostanu na selu i da nastave tu svoj život. Zbog toga smo mi pružili podršku mladim roditeljima, pa smo svim mladim roditeljima koji su dobili bebe od kada smo mi došli na selo dali donaciju od 100.000 dinara za razvoj poljoprivredne proizvodnje. Naravno, tu su i specijalni pokloni za novorođene bebe. Naime, svakoj od 8 novorođenih beba otvorili smo štedni račun sa početnim ulogom od 250 evra. Zdrave navike se stiču od malena, a nas posebno raduje to što su u ova sela sletele rode nakon mnogo godina i nadamo se da će život u ovim selima u godinama koje dolaze biti još bolji, sigurniji i kvalitetniji i da će ove mlade porodice ostati na selu i svojim primjerom inspirisati neke druge da se vrate i tako spreče odumiranje i nestanak sela. Kako sada stvari stoje u oba sela, svi su uslovi tu. Prošle godine za prvi rođendan dobili smo isto Delta fondacije 100.000 i od Erste banke namjenski 250 euro oročeno na štednoj knjižici. Ovo je tarup što smo kupili uz pomoć naravno Erste banke, što smo dobili kredit i on tarupira travu i trnje, super je. Selo je na prvom mjestu, tu se najbolje živi, vidi se to. Počeli smo u početku nabavke kozica, stočni deo, pa onda popravku mehanizacije, pa kupljene mehanizacije, pa na kraju sad smo zasadili voćnjak i to 250 oraha i 150 sitno voćevo, što je iza mene. To radimo sira, znači na starinski način. Sira sve ide za Beograd. U početku bilo to malo, svake godine ide sve više i više. U jedno vreme tamo leti, dolazi u problemu, nema dovoljno robe koliko se traži. Ujutru ih puštamo oko 7 sati, to je otprilike 7,5-8, sve zavisi. Sati po pasu, onda dolazim pa ih pomuzem, pocirim. Da izmuzem oko sve koze, pa 2-2,5 sata kad su ono u punoj laktaciji. Ja sednem, one dolaze same. Pa si daju red. Slučaj Dimitrijević je jedan onako školski primjer kako treba da se radi. Prvi put kad smo došli kod njih su oni imali 13 grla koza. Prepoznali smo kod njih tu želju da se bave tom proizvodnjom. Pričali smo, savjetovali ih i vidite i sami, oni danas imaju preko 100 grla koza, imaju stabilnu proizvodnju sira koji je na tržištu jako cenjen i sa kojim nemaju problem u plasmanu. Za nepunih 2 godine dosta je urađeno. Tako da u planu je sada da se završava i mini mlekara. Znači to završavamo tako da smo napravili jedan ceo krug. Naš prvi zadatak na projektu, kad na samom početku projekta i ostvarivanju saradnje sa Delta Holdingom je bio vezan za procenu koji su to maksimalni iznosi koje ova gazdinstva mogu da ponesu i koja je neka dinamika otplate koja njima odgovara. Znate, neko se bavi proizvodnjom sira pa ima mesečne prilive. Neko se bavi proizvodnjom dunje pa ima prihod samo jednom godišnje kad je dunja u rodu.
Takođe, spomenuo sam maksimalan iznos. Jako je bitno ne prezadužiti ova gazdinstva, posebno imajući u vidu situaciju u kojoj su se oni nalazili u trenutku kad smo projekat počinjali. Pa mi smo za meštane spremili posebnu kreditnu podršku kroz naš program Korak po korak, kako bi i meštanima oba sela, i Dubočana i Mala Jasikova, omogućili da njihova sela počnu da liče na neka evropska. Sad, ti krediti jesu dali svoj efekat. Naravno, novac je jako bitan za neki dalji razvoj, ali odeljenje u kojem ja radim kaže da je ta nefinansijska podrška jednako bitna kao finansijska. Tako da smo mi u okviru svojih nekih kapaciteta, ekspertiza koje posjedujemo i kao banka i u saradnji sa spoljnim saradnicima, trudili smo se da dovodimo ovde stručnjake iz oblasti koje su bitne za ova gazdinstva. Tako da smo održali čitav niz radionica na različite teme, upravljanje finansijama, farm management. Dovodili smo naše saradnike koji se bave preradom voća, povrća, mleka. Kredit sam uzeo po tri osnova: za izgradnju objekta, ovčarnika, za renoviranje jednog traktora i za kupovinu drugog traktora. Tako da sam mehanizaciju otprilike zaokružio za obim posla koji ja trenutno radim. Bez mehanizacije posao je ovako težak. Em što je težak, em što je duže traje. Iziskuje više fizičke snage, radne snage, a koja je u deficitu. Imao sam i svrljišku ovcu koja je naša ekstenzivna rasa. I odlučio sam se za Virtemberg. To je jedna od stvari koja je potrebna našem seljaku. Ta edukacija je izuzetno potrebna iz jednog prostog razloga što je kod nas do skora, dok nije došla Delta i Erste Banka, postojalo uvreženo mišljenje i tako je radio moj otac, tako je radio moj deda. Znači, a ipak nauka i sve ostalo ide napred i treba pratiti to. Znači, edukacijom smo postigli i povećanje broja grla i povećanje količine mleka po grlu kod ovaca, povećanje broja jagnjadi po grlu i tako. Ali je trebalo više nas i više vremena da se ostali ljudi u selu da se aktiviraju i da prestane ta nepoverljivost prema novinama u stočarstvu, u voćarstvu i tako. Pomogli smo im i da obnove domove kulture, da naprave sale za sastanke gde smo mi držali predavanja, ali i te prostorije njima sada služe i za neke njihove društvene događaje. U vreme pre epidemije pomogli smo im da održe i seoske proslave. Doveli smo pozorišta u selo, održane su 4 pozorišne predstave, a ono što je takođe jako važno, to su uslovi za lečenja koji su bili na jako lošem nivou, jer je doktor dolazio jednom nedeljno u selo ili nijednom, tako da smo mi zajedno sa zdravstvenom ustanovom Zaječar dogovorili da lekari dolaze 2 puta nedeljno u selo i obnovili smo u selu Dubočane ambulantu koja je bila u lošem stanju. Pa u današnje vreme nije lako podizati poljoprivredne gazdinstva i razvijati biznise na selu. Podrška bilo koje vrste, ne samo finansijska, kao i umrežavanje sa ključnim partnerima je izuzetno važno. Upravo zato nije bilo nikakve dileme kada se Erste Banka odlučila da se priključi projektu Naše selo, pokrenutom od strane Delta Holdinga. Nama je jako stalo do toga da se život na selu održi, da se ljudi koji su otišli sa sela vrate. Tu su, na primjer, 3 porodice gde su se vratili mladi koji su otišli u grad, u inostranstvo. Vratili su se da žive na selu i da zajedno sa svojim roditeljima razviju tu poljoprivrednu proizvodnju koju su roditelji započeli. I veći je i broj dece u selu sada nego što je bilo kada smo mi došli u selo. Banka iskreno veruje u strateška partnerstva, a ovo strateško partnerstvo je upravo po našoj meri. Sinergije različitih znanja, iskustava, veština i resursa naravno uvek daje najbolje rezultate. Zato smo evo već 3 godine sa velikim uspehom i sa velikim zadovoljstvom sarađujemo sa našim kolegama iz Delta Holdinga. Pa kredit sam upotrebio za krave, sam kupio iz Novog Sada na sajam i napravio sam ovaj objekat ovde. Jedino, menjali smo malo način ishrane. U početku drugačije smo to hranili krave, sad malo smo izmenjali to i odmah ima boljita, poboljšanje bolje malo. Faktički, s ovo mleko imamo primanje svaki mesec redovno kao da smo u firmu. Trenutno si imam 26 muznih grla plus 2 junice. Litražu od 350 do 400 litra dnevno, znači preko 10.000 litra
nam je mesečno. Dosta lakše se radi sad. Mi smo, šta ja znam, radili po nekom starom sistemu, ali dosta smo toga i naučili. Higijena, sve je bitno. Hteo sam da si olakšam svoje obaveze, da napravim neku selekciju grla i tako, to mi napreduje super. Sada, prve godine je bilo teže, ne mogu da kažem, ali već sad druge, treće godine sve je lakše i bolje. Dobio sam dosta, kažem, to sam odmah povećao, nije mi bilo u planu. Objekat sam, drugi objekat smo ovo pravili, gde sad nema amonijaka. Povećali smo grla, ishrana isto je poboljšana. Isplati mi se kredit zato što nema kamate, nema ništa. I meni to, kad imam litražu, imam sve, ja nemam muke naprijed ni s kreditom. Ja si primam mleko, ja si to odvajam. Moram da napomenem da svi meštani redovno izmiruju svoje obaveze prema banci, čime pokazuju veliku odgovornost prema svojim obavezama i prema projektu. Može da se ostaje na selu, da se radi kako treba, samo to. Imam troje dece, trudim se da ih školujem i da ostanu oni na selu, da nastavim moju tradiciju. Delta je tokom pandemije pružala podršku meštanima, te smo organizovali akciju pod nazivom Pijaca naše selo. Tu su se u ponudi mogli pronaći različiti proizvodi poput različitih vrsta sireva, meda, jaja, sokova i drugih proizvoda. Akcija se pokazala uspešnom i nadamo se da će i u budućnosti zaposleni Delta i Erste banke nastaviti da kupuju ove naše domaće proizvode. Eto, to je sir koji izađe od jedne muže sad. Tu ide kao otprilike 40 litra, 35. Pravim bareni sir, sir za grilovanje, pravim sir sa dodacima, dimljeni sir, kajmak, parmezan. Ove krave su se isplatile manje od 6 meseca od kad smo uzeli. Marija i Novica su stvarno idealan primer što se tiče prihvatanja novih znanja i implementacije nekih novih ideja. Oni su, na primer, posle prvog sastanka na kojem su praktično shvatili da ventilacija u njihovoj štali nije odgovarajuća, oni su odmah potrčali, kupili neki ventilator koji su u tom trenutku bili u mogućnosti da kupe i postavili ga. Zatim su, po preporuci tehnologa i stručnjaka, proširili štalu, stvorili drugačije ambientalne uslove, tako da su krave i zdravije i srećnije, a samim tim daju i više mleka i mleko je kvalitetnije. Prvo smo išli u školu. Znači, prošle godine, preprošle godine, cele zime smo išli kao u školu. Slušala sam predavanje, pa htela sam da vidim da li je to tako. Da. Pa videla sam da to je, znači, najbolje što može, da se neko da te uči, da ti dođe, kako da ti kažem, na vrata, pa da te uči. Šta da radiš, kako da radiš? Ovi ljudi su neverovatni, da. Mi nismo znali skoro ništa. Toliko su nam objasnili da razumemo mi, kao seljaci, šta to znači da se ne plašiš, znači da počneš ono da radiš, da vidiš da je to dobro. Znači, prosto, na primer, ljudi su nam učili kako možemo da zaradimo više od ono što smo zaradili. Znači, prosto, znači, meni nije bilo jasno, na primjer, kad ti kaže Marija, probaj da podigneš cenu mleka. Kako da podigneš cenu mleka? Da, kako? Da. Ono, ako tražim više, znači, ne da tražiš više, nego da praviš još nešto pa da ti bude cena visoka. Da. I šta je to bilo? To je bilo, na primjer, kajmak u pitanju. Ovaj kraj nije poznat po proizvodnji kajmaka i mi smo kao banka sa nekim našim saradnicima organizovali jedno predavanje na temu prerade mleka i onda smo pitali, a zašto se ne pravi ovde kajmak? Oni su rekli, pa eto, nema, to nije popularno za naš kraj. I mi smo predložili Mariji, zašto ne bi ti bila prva, jer biti sam na tržištu dosta znači. Prvo, verovatno ćete lakše prodati, a zatim i po boljoj ceni, zato što nemate konkurenciju. Nije prošlo 10 dana, naša sledeća poseta kada je bila, mi smo došli, Marija je već pripremila prvu količinu kajmaka, prvu količinu i prodala. I evo, dan danas prodaje taj kajmak po konkurentskim cenama. Pored ove sve što smo renovirali i sve to, znači, nam je lakše, hteli smo da bude još lakše.
Da, znači stavili smo ovu kameru da vidimo kad se krava uteli. To je mnogo lakše nego da ideš, da ustaneš noću pa da dolaziš ovde, pa da uznemiriš sve krave, pa da vidiš, opet da upališ svetlo, pa da se vratiš u krevet, pa za sat dva opet da dolaziš, pa neko drugi, evo tako smenu. I eto, mogu da kažem da smo mi kao banka itekako spremni da ovakav i slične projekte u budućnosti apsolutno podržimo, jer mislimo da je to prava stvar koju treba da radimo. Tijana, Dušan, Jovana, oni vlada tu su bili, ne znam, za sve pri ruci, znači sve što nam treba, što fali, što ono, pitamo za savjet, za ovo, znači uvek su bili tu. Mi smo postali prijatelji i jednostavno to druženje izrodilo taj prijateljski odnos gde se stvorilo drugarstvo, prijateljstvo koje se veoma često rezultiralo druženjima privatnim mimo ovog poslovnog dela. Toliko smo se zbližili, toliko su nas učili, toliko su nam pomogli na sve strane. Znači, što se tiče znanje, znači, to je bilo fantastično. Srećni smo da naše dve kompanije dele iste vrednosti i ubeđenja i što smo zajedno svako na svoj način mogli da doprinesemo uspehu ovog projekta, a evo ja i da izdvojim i kroz finansijsko opismenjavanje i edukaciju stanovnika ovog sela uključenih u program. Jer ste znali to? Da nije njih, ja možda bi posustao, ne bi mogao da izdržim sve ovo. Sa zadovoljstvom ćemo nastaviti saradnju sa Delta Holdingom na projektu Naše selo. Jer verujemo u sebe i naš projekat. Erste Banka i naše selo.